našem dobro i najpotrebna sredina ovom šampionatu. Ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste, da smo izuzetno skoncentrisano ušli. Ponavljam vam, rekao sam i juče, igrači pričaju među sobom, pričamo na sastancima, to me jako raduje, vidim da su vrlo fokusirani, vrlo koncentrisani i danas je stvarno bila jedna jako dobra odbrana. Mislim da smo imali 40 minuta jednog dobrog intenziteta odbranbenog i to se videlo na terenu. Bez obzira što Belgiji možda nije značila ova utakmica, ali ono što sam rekao malo pre, tvrdim i dalje da svaki igrač kada obuče dres svoje zemlje ide na pobedu bez obzira da li nešto znači, da li je prijateljska ili ne ta utakmica prema tome i sigurno su i oni hteli ostaje pečat. Bili smo spremni na to posle neke dobro otvorene utakmice, onda su oni sa par nekih trojki, što je njihova snaga, vratili su meč, imali su ja mislim jedno 10 odbrana za redom, koje su rezultirale dobrim trčanjem, dobrim rešenjima napadačkim, spustili smo loptu na low post, kad smo napravili smo dobar spacing napadački i došli smo do jedne dobre geometrije. Sve je onako u nekoj, da tako kažem, pozitivnoj oceni na način na koji smo odigrali ovu grupnu fazu. Mislim da smo pokazali jedno dobro lice, jednu veliku želju, jednu veliku borbenost, jednu, baš onako jedan duh pravi reprezentacije Srbije i to me raduje. Iako su se neki naši komšini na Balkanu upošli da će biti populacija, vi ste rekli lepo da nema populacija, nema. Gdje priveđujete sve jedno. Nema, pa vi znate da kod nas to, kod mene to ne postoji, ne interesuje me kalkulacije, nikada u životu, niti ću ikada kalkulisati, mislim da je to velike greške, to jednostavno kod nas to ne postoji. Koliko ste zadovoljni napretkom forme u ovih pet utakmica i da li će napredovati sad i dalje u finalu? Pa ja to ne znam da li će napredovati, ja se nadam najiskrenije, ali mislim da je svaka utakmica pokazala onako rast te forme. Kad pogledamo neke druge reprezentacije ovde, recimo Rusiju, koja je poslednje dve utakmice odigrala u nekoj drugačijoj formi, ili tri, posle prve dve koje je otvorila jako dobro protiv nas i Turske, mi smo obrnuto. Mi smo krenuli iz neke onako malo slabijih partija, dok smo sada već onako sigurni sa tačno onako kako raste prvenstvo, idu utakmice, mislim da je to sasvim normalno i to je dobro. Jovića ste odmorili danas, yes. A Bogdanu dali malo drugačiju ulogu, ne onu klasičnu šutersku, ne normalno. To je ona koja smo je tražili tokom pripremnog perioda, obzirom na sve ovo što se izdešavalo i tokom ovih prvih utakmica. I dobro je da Bogdan ima i tu ulogu i da krenuje, da razmišlja o tom pravcu. Mislim da se na početku možda nepotrebno opteretio koševima iznad svega, pre svega u stvari, pre svega u odnosu na ovo što u stvari je njegov kvalitet. On je toliko polivalentan igrač da može da napravi tih 9 asistencija. To za nas, za našu igru znači baš onako mnogo i mislim da je tu napravio jedan veliki napred. Napravili smo razgovor naravno posle Rusije i tako dalje i jako je onako fokusiran na igru generalno, ne samo svoju. To je jako dobro. Pa jedan od uslova i jedan od saveta koji je bio pred utakmice je bilo nastavite da radite odličan posao na tim, kako kažu, na ofanzivnom skoku. Jer stvarno je to postao neki naš zaštitni znak, to dolazi iz te jedne dobre možda geometrije dobih izbora šuta i njihove velike želje i individualne velike želje da se dođe do skoka. Još bi volio kad bi mogli malo visoki igrači, mnogo puta smo tu oko lopte, postoji onaj tap out, pa da se izbjegnu ti mali sitni gde nam ispadaju te lopte, mislim da bi još mogli da dođemo do toga i to je jedna dobra doza agresivnosti cele ekipe koja pokazuje šut. Treba ubaciti, treba šutnuti svaku da se ubaci, mislim da će i to doći. Mislim da će doći. Ima i dosta igrača koji su prvi put na ovakvim ulogama na prvenstvu, koji se negde i ponekad individualno traže u odnosu na igru. Mislim, samo treba da budu
koncentrisani i obazrivi na, na, na timsku igru, na ono što mogu da doprinesu svakog trenutka kad su na terenu, ništa drugo. Individualno jednostavno na ovom nivou za, za košarku reprezentaciju Srbije, individualno jednostavno nije, nije, ovaj, nije to što se, što se traži, nego, nego baš, baš obrnuto. Manje je više. Finci su već stigli u Istanbul, onaj evropski deo, a mi smo još ovde, pa sutra se selimo. Da, sutra se selimo, da, sutra se selimo, trebamo da vidimo kad danas, imamo trening. Niste hteli danas odmah sa utakmice da idemo? Ne, nismo, nismo hteli, mislim da ne treba, mislim da treba spavamo u... i da se odmorimo jako dobro. Ovaj, odgledaćemo ovu utakmicu koja sledi i sutra ćemo napraviti plan. Imamo trening u 4 ili 5, zavisi na kom mestu ovaj, završimo. I obzirom da na to ćemo se organizovati, da ćemo otići tamo na ručak ili direktno otići na trening odavde, pustiti igrače da se naspavaju, napravimo jedan dobar ručak i tako dalje. Imali smo u planu i neki, neku, neku posetu Aja Sofiji organizovanu, međutim, obzirom da imamo samo sutradan trening, sutra trening u hali u kojoj će se igrati, mi da igrači hoće i treba da idemo na, na, na trening, da šutnemo malo, da osetimo salu, da vidimo ambijent, jer preko sutra već treniramo u nekoj maloj sali, tako da taj nek, ta neka ideja ovaj otpada. Ali ovaj to je to. Da li ste malo u Kostru, eventualno pratite? Ne, ne, ne. Ne, samo prvi sledeći. Nema potrebe da se trećemo s tim prvi sledeći. Spremamo već, imamo ideje, znamo koje nas dve ekipe mogu da se, mogu da da sačekaju na koga idemo i to je to. Ali ono kao što vam govorim svo vreme, mislim da gledamo u naš tanjir da imamo naše neke stvari koje nam daju sigurnost, daju snagu i mislim da samo tako treba da, da, da da igramo, naravno da, da, da vodimo računa o protivniku i tako dalje, da se spremimo dobro, ali u suštini da, da smo sigurni u sebi. Ok? Hvala. Ja, samo jedno pitanje, Kočki, je li ovo, ovih pet utakmica, to je to što ste vi hteli od ekipe? Ne rezultatski, nego da kažem... Pa kako se vama činilo? 4-5. 4-5, hvala. Dobro kao odlično. Hvala, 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 znači ima... Ima još mesta, ima još, da, ne, ima još mesta, ali mi, ja mislim da, da se vidi takva jedna koncentracija kod igrača, takva jedna želja, takva jedna, jedna neka, onako jedan fokus, fokus i to meni uliva veliku snagu. Bez obzira šta će se desiti, niko to ne može da zna i tako dalje, ali stvarno igramo utakmice na pobedu, svaku. Kako smo igrali u pripremnom periodu, kakvi su bili treninzi, kako se sad ovde igra, ova ekipa igra na pobedu. I to je jedan veliki, veliki, veliki kvalitet. Hvala, molim. Hvala. Ćao ljudi.